pričaj. E, sad je, znači, sječemo. Ovako. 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 Što puca vaša, mm-hmm. Čuj ti to. I ovako. E, sad ćemo iz alt. To je spojet. To će biti kraj, mislim. Mora malo se zalt da ne bude puno vrska. Mislim, vrska vrska vrska. E, tako, eto, to je to. Sad će rabiti uredni i eto, to je kraj. Znači, lajkujte, šerujte. Ko mi se sviđa. Da im pokažem. Ko mi se sviđa, lajkujte, šerujte. Ko pretplate se, ko hoće, mislim, nek se pretplati, vama je ovaj džaba, a nama dobro dođe. Tako je, čao. Čao, volimo vas, ljubimo sve.